Nastavljamo veselo kao što smo i započeli emisiju i kao što sam obećao da će takav ton biti do 15 časova i 25 minuta. Dakle, dobra atmosfera, dobra muzika i u gostima mi je neko ko će sada da priča o novoj pesmi, dakle, pesmi koja je nedavno izašla. Ja sam prošlog ponedeljka kada sam govorio o bluzi, o novoj baladi, rekao zaista da je sve onako kako treba da bude. Jedan savršen paket kada je Tamara na sceni i dozvolit ću sebi da kažem, mislim da mnogi kolege dele moje mišljenje, jedna od atraktivnih, ne atraktivnih, to nije pravi termin, jedna od lepših pevačica na našoj sceni, ali nevjerovatno smerna i povučena. Mislim da je treba malo neki kurs po pitanju onog laktanja i bezobrazluka koji prosto mora da ide uz njen posao, koji još uvek nema. Dobro mi došlo za početak. Pa bolje te našla. Dobar dan svima koji nas gledaju. Hvala ti za ovako lepu najavu. Ja bih samo rekla da je lepota očima posmatrača i da jesam smerena, ali nisam baš toliko povučena. Možda samo tako delujem. Da, skromna jesi. Ako nije samo problem, malo kosu da pomeriš, jer smo malo zaklonili. Da se vidi bluza, jel da? Da se vidi bluza, a i bubica. Može i bubica da, da neće faliti da se i bubica vidi. Nisam pogrešio ako kažem da taj, mogu slobodno reći, bezobrazluk, to laktanje, nešto što je danas glavno obeležje na estradi. Dakle, ne prolaze oni koji najbolje pevaju, oni koji su najsmerniji, koji imaju najkvalitetniju melodiju. Vidimo to po nastupima, vidimo to po pregledima i tako dalje i tako dalje. Ti si više puta ponovila, to sam ja. Ja sam takav kako jesam, da se menjam neću. Da li, kako vreme prolazi, možda malo menjaš mišljenje pa kažeš ok, pa mogu i ja malo da pokažem neku drugu stranu, jer glas i stas nisu uvek dovoljni. Svakako da glas i stas nisu dovoljni da ne čine jednu zvezdu zvezdom. Mislim, to možemo vidjeti na našoj sceni, možemo vidjeti na svetskoj sceni. Smatram da zvezda treba sve da posjeduje. Kad sam rekla da ne želim da se menjam, stojim iza toga. Znači, ja ću uvek biti ovako kakva jesam za svoju porodicu, za svoje prijatelje. Sada scena zahteva uvek određenu vrstu promjena, jel tako? Sada sa baladom koju sam izbacila, na sceni će biti u jednom ovakvom paketu. Bože zdravlja na jesen kada izađe nova pesma, to će biti možda neki malo drugačiji paket. Tako da, što se tiče scene, potreba, mislim da je potrebna uvek neka vrsta promjene, ali bitno da čovjek suštinski ostane kakav jeste. Da ga ne promeni sad ni neka slava, ni sad neka estradna dešavanja. Da, da ne dođe do toga da malo tu udari u glavu i ja kažem često... A i to je, mislim, prisutno današnje. Da, kada ljudi počnu, dozvolit ćete mi malo i žargon, da se lože na sobstveni potpis i da misli da su nešto potpuno drugačije iznad drugih, to je nešto što je posebno opasno. U tom slučaju to naravno ne vidim i verujem da neće do toga nikada ni doći. Kada pričamo o bluzi, rekao sam već, balada koja se nekako uz tebe uklapa. To jeste to. Rekla si već da spremaš i novu pesmu. Dakle, da li planiraš sada u nekom narodnom periodu malo pa pesmica, da budeš prosto prisutna, što je neophodno i za medije, i za gostovanja, i za sve, ili kažeš, ok, kada imam materijal, izbacit ću pesmu, da li je prošlo mesec ili je prošlo 5 godina, nije bitno. Pa, stava sam da ne treba ništa raditi po svaku cenu. Volila bih to bude, naravno, da izbacim neki muzički materijal na neko kraće vreme, ali ukoliko ne nađem adekvatnu pesmu, Bože moj, sačekat ću malo više vremena da prođe. Tako da, ja se nadam da će biti, ne znam kako, vidjet ćemo. Da, kako pesmu tražiš? Dakle, da li kontaktiraš, ne znam, tekstopisca, kompozitora i juriš, kaš, ja bih htela nešto, pa onda opisuješ, dajte mi da vidim neki tekst. Ja bih htela nešto, ali ne znam šta. Od prilike, jel? Pa, nekada tako, nekada i autori sami šalju pesme da poslušam. Najbolje, mislim, kada sednem sa autorom i kada me dobro upozna, kada zna kakav je moj senzibilitet, šta je to što najbolje mene može da predstavi, šta najbolje mogu da iznesem i kada napravi pesmu onako koja je negde po mojoj meri najbolja. Da, da li možeš kada čitaš recimo tekstove, da se vidiš u nekoj pesmi samo u tekstu ili ti je neophodno da imaš ceo paket, da čuješ, ne znam, otpevali neki demo pa da kažeš aha, da zamislim sebe tu i to je to? Pa, najbitnije mi je da se pronađem u tekstu, jer ne bih mogla baš svašta da otpevam, to jest ne bih želela baš svašta da pevam. Ali najbolje kada je muzika u službi teksta u jednoj pesmi. To je neko najbolji paket. Da se ne prilagođava tekst melodiji. Da. Sviđa mi se to razmišljanje, jer nekada davno tekst je bio gotovo sve melodije, samo pratila tekst. Danas ono što bi trebalo da bude melodija, u stvari je skup nedefinisanih tonova, prati tekst koji nema veze s mozgom. Ali to je hit u današnje vreme, to se zove hit.
Da, ne sve, naravno da se neko ne uvredi, ali zaista ima neki pesama koje budi Bog s nama, veliki su hitovi. Pa dobro, znamo i kako takva pesma postaje hitovi. Znamo i kako nastaju ti milionski pregledi preko noći. To su više postale opšte poznate stvari. Da, mada činjenica je da i ti ljudi imaju nastupe koji su posećeni. Dakle, očigledno postoje ljudi koji... Koji to slušaju. Kako god, ali slušaju. Da se vratimo na bluzu. Pogledat ćemo sada u stvari tvoj nastup, ako se ja ne varam. Zamolit ću kolege da pronađu Tamarin nastup iz Zvezda Granda specijala. U krajnjem slučaju možemo da vidimo i spota, ali evo... Promocija kod direktora. Da, upravo mi javljaju da smo pronašli ono što smo tražili. Dakle, Zvezde Granda, promocija kod direktora. Dakle, Tamara u pravo vreme na pravo mesto, to gledamo, onda nastavljamo razgovor. Videli ste Tamaru na sceni, kako ona kaže, na promociji kod direktora. U svakom slučaju, ja koristim ovu priliku dok idu neki playbackovi ili su uopšte neke pauze, da malo porazgovaram, dobijem neku ovako neformalniju informaciju, pa da to iskoristim, da ne kažem zloupotrebim. Pazi što ćeš da kažeš. Sa gostom. Da, ovo je otvorena pretnja. U svakom slučaju, moj utisak je verovatno svih koji Tamaru gledate preko TV-a, je da je ona uvek tako odmerena, smerna, fina jeste,
ali kada uđe u klub, pretvori se u nekoga ko zapali masu. Sad meni nije jasno kako ona osoba koja je tako ozbiljna, drži neku distancu, čini mi se sa svima, sa scene, kako se pretvori u nekoga ko zapali klub i ljudi izađu i kažu kako razbija, kako je energična, kakvu atmosferu pravi. Te dve Tamare, jel se sreću nekad, jel piju kafu, šta rade? Oni su konstantno zajedno. Jeli? Mhm. Pa kada može ova jedna da dođe kod druge, recimo, na nastup, da nekada smiri ili ova iz kluba da izađe na televiziju da malo poludi? Ova Tamara sa kočnicom uvijek prisutna. Uvijek postoji određena distanca između mene i između drugih ljudi. To je nešto što mislim da je potrebno u ovom poslu, jer ne može baš ni svaku toliko, da dozvoriš svakome se toliko približi, pogotovo na javnom nastupu, u klubu, u kafani, ali opet svaku treba dovoljno da ti priđe, da opet osjeti i tvoju energiju, emociju koju mu emituješ i tako dalje, tako dalje. Prosto, živa svirka se mnogo razlikuje od svakog mog pojavljivanja u emisiji, da li u ovoj, da li ovdje kod direktora u specijalu ili bilo gde. Prosto, energije koju mi emituju svi ti ljudi koji su u klubu doprinosi tome da ja budem toliko energična. Znači da sam ja... Nisam ja ni podvojena ličnost, niti sad kao glumim nešto prosto. Uhvati me ta euforija, ne znam kako bi nazvala to, i prosto je moja energija pukne. Što nisi rekla, ja sam mogao ovdje da skupim ove kamermane, kako su oni ludaci, možda bi se stegli malo ispred kamere tu, svašta bi nešto radili, napravimo gostovanje, bre, da pršti. Eto, znaš da sledeći put. Pa da, ovako jedan na jedan, dovedu me ovdje, kažu, budi ozbiljna. Pa ti si mnogo ozbiljna, mogu se biti ozbiljna kad si ti ozbiljna. Ja, pa ti znaš da sam ja nekad možda i previše neozbiljan, ali gledam da, kao što si ti rekla, držimo taj neki nivo da ipak treba se ispoštovati ovaj popodne ili tako, da budemo fini i smerni, ali šalu na stranu, zaista postoji ozbiljna razlika i naravno, mislim da treba, naravno, da napraviš neku distancu, jer kao što sama kažeš, ako pevaš pred 1000 ljudi, gde mnogi i popiju, verujem da bi im svašta palo na pamet, ako bi im dozvolila. Tako je. Je li bilo tih situacija da kažeš, aman, kad će se ova noć završiti, da? Pa to su retke situacije. U principu, ja sam navikla na ovaj posao već 10 godina, pevam po raznim klubovima, na raznim veseljima, kafanama, svuda gde sam pozvana, naravno. Uvek je tu i dosta i pijenih gostiju i ovakvih i onakvih, ali uvek se to nekako lepo završi. I baš su stvarno redke situacije da kažem, o, kada će se završiti. Više priželjkujem kraj kad me zabole noge, pravo da ti kažem, više zbog toga. Od džuskanja, od štikli. Da, imaš li snage i želje i volje da izlaziš privatno kad je svaka druga noć svi u klubu radiš, da kažeš će meni neko da peva? Da, sad će meni neko da peva 7.7. na Riveru, Saša Matić, samo za meni, moju dušu. 7.7. Tako je. Dobro, koji se pere? Da, Saša Matić je definitivno. I Saša i Dejan. Čekam ga već mesecima. Mislim, obožavam naravno Bojicu, ali sve pesme Saša Matića. Mislim, kao što znaš, ja sam neko koji u braku, u ozbiljnoj vezi već duže vreme. Hvala Bogu, na svim planovima sam tako srećna i zadovoljna, ali uz njegove pesme ja se totalno prebacim u neku drugu dimenziju. I čak ono, i osjeti mi neku patnju u sebi i suze krenu se. Mislim, kako da ne krenu s takvu emociju koju Saša... Šta ti kažem, sljedeće gostovanje dogovaramo na nekom mjestu gde peva Saša Matić. Dogovaramo, ja. U stvari, bolje ne. Idemo, moramo da izaberemo zbog koncentracije da dogovaramo teze, znači neki se pare malo mračnije i obavezno Saša Matić da peva cijelo večer. Ja da čekam petak. Petak? Petak, 7.7. Da, super. Naravno, Saši Matiću ne treba trošiti reči. Ne znam šta taj čovjek radi, kako nalazi pesme, ali za tolike godine na estradi da jednu pesmu nije promašio. Dakle, svaka njegova pesma je postala hit. Ljudi se muče po 10 godina da nađu jednu ozbiljnu pesmu koja će im napraviti posao. On to sa lakoćem radi na svakih par meseci. Ali on je ozbiljan pevač. Ozbiljan je pevač, ali... Ozbiljan pevač sa ozbiljnom emocijom. Ja mislim, koji god pesma da otpada bi bila hit. Ali to nije pesma hit preko noći, kao što su mnogi u poslednje vreme. To su stvarno pesme koje traju. Njegovi prvi, drugi, treći album. Ne znam sa koliko čovjek ima albuma do sada. Ja ne znam, ne postoji pesma koja nije ostala, živela, zaživela i koja će živeti. Apsolutno, traje i dalje. Jesi li si konačno otkačila tog nekog repa stewardesa, seksi stewardesa, ali vidim i dalje da to... Nisam, ali ne smeta mi. I dalje ti, znači, prije ti to neko mešanje jedno drugo? Po što da ne? Da, vidim da su i dalje naslovi. Tako je krenulo, seksi stewardesa u takmičenju, sada i dalje to vezuju. Da, ja tu u stvari... Iskreno da ti kažem, vidim više u nekoj fotelji, tako u nekoj kompanijskoj, znači, ne znam, vodiš... Pa ja i jesam u fotelji, ali prije mi jedno i prije mi drugo.
kad te umori fotelja, onda u klub, kad te umori klub, onda odmoriš noge u fotelju. Pa da. Nekom je život majka, nekom maćeha. Šta da kažemo drugo? Hoćemo da kažemo nešto o pesmi koju planiraš za, kada smo rekli, septembar? Pa to je jedan čitav projekat koji je u planu za jesen ili kraj godine. Ne bih mnogo pričala o tome dok se sve onako lepo ne iskristališ, da nešto ne bi baksuzirala. Samo zbog toga, ne, ništa sad kao pravim neku famu oko toga. Prosto je bude sve oko kristalno jasno šta ću i kako ću. Ne želim da pričam o tome. Znači, čisto da imamo da se nešto dešava, da razmišljamo o nečemu onako lepom i kvalitetnom i nadam se onako zanimljivom. Da, definitivno. Pretpostavljam da će biti, rekla si, nešto malo brže, nešto malo drugačije. Dakle, ne ta neka baladica i ti u novom svetlu. Dakle, dovoljno si rekla, vidjet ćemo šta će i kako će biti. Za neki, ajde kažem, i sam kraj, kad si slobodna, kad nisi ni seksi stjuardesa, nisi ni na nastupu, nisi ni na gostovanjima, gde si, šta si? Roleri, bajs? U kuhinji. Ribaš? Ili jedeš? Spremam, jedem i posle toga ribam. Sve? Sve. Šta znaš da spremaš? Šta znaš da jedeš? Znam, da, znam da jedem sve, najčešće spremam piletinu na razne načine. Obožavam recimo piletinu sa grilovanim povrćem. A nisi ona varijanta ovo ne sme, ovo ne sme, ovo ne sme ili... Po principu jesam. Pa moram da budem ta varijanta, zato što mnogo volim da jedem. Znači gurman sa blokadama? Gurman sa blokadama, ali onda sam sebe tako svela na neke stvari koje isto toliko volim, pa ih jedem u većoj meri, a ne goje previše. Za sve sam pronašla alternativu, umjesto šećera koristim fruktozu, umjesto, ne znam, koristim pirinač umjesto belog brašna i tako. Pirinač umjesto pirinčano belog brašna? Šta koristiš umjesto soli, to mi reci, to mi treba. Pa nisam neki ljubitelj soli, ne volim kad je preslano, jel? Tako da vrlo malo sam. Šta da kažem? Sve što je umereno je u stvari onako dobro. To je u stvari odlična poruka za kraj. Ne ovi koji jedu pola kila soli po obroku. Kao neki. Jeli? I definitivno to je suština. Umereno u svemu. Umereno i u provodu, umereno i u uživanju i u odmoru. Ne treba naravno previše. Jeli? I u radu, da, sve. Jedan je život, ne treba previše čovek da se cima i nervira, ali u svakom slučaju nema umrenosti kad je posao u pitanju, verujem, kad su neki rokovi, onda mora punom parom, ali dobro. Samo bez stresa. Bez stresa. Sve se stiže. Istina, živa, evo neko pokušava da me dobije, ali taj neko će trenutno da dobije blokadu. Da, završavam ovaj razgovor, ja Tamari želim pre svega eto da te dve Tamare, dakle ona sa televizijske scene i ona sa... Da se više druže. Da, live scene, da se više druže, da se napravi taj neki miks. Poštujem naravno to što radiš i treba držati naravno distancu sa ljudima. I eto, želim ti jednu pesmu koja će da zaliči na nešto što radi Saša Matić. Zašto ne? Jer ja lično prvi volim sve njegove pesme i mislim da greške nema. Hvala ti puno. Vidimo se, nadam se, uskoro svratiti do Ribera. Da, pošto si rekla da... Da uživamo uz Matića. Da, da si, kako si rekla, u braku, u vezi, da sve podava. Ali Saša Matić, znači dolazim na Sašu Matića. Na Sašu Matića. Da, na Sašu Matića. To bi bilo to. Mi nastavljamo, naravno, sada, odnosno pravimo malu pauzu, nastavljamo razgovor... Priča o pozorištu, o produkciji televizijskih serija, o nekim popularnim likovima i ličnostima. Tamara gleda na sat, ona žuri, ja žurim i ja. Da završim ovu priču, ništa. Šta za kraj da ih poželim? Neću sad, ne daj Bože da kažem neki razvod ili nešto daleko bi. Daleko bi, strašno. A ja sam rekla opravo da si ozbiljan, sad ću stvari pokazati da si neozbiljan. Pa da, rekla si, ajde malo, jer ja inače nisam nešto baš previše ozbiljan, ali... Kada dođu gosti kao što je Tamara, ja kažem, ok, ajde da se prilagodimo njima, bit ćemo ozbiljni. I na kraju dobijem komentar, ti nisi ozbiljan. Ja. Kako, nisam ozbiljan, ja sam ozbiljan u nameri. Ja neću ovakvu najavu. Ja neću ovakvu odjavu. Odjava je? Zbog. Pa ne znam u stvari šta je odjava. Ništa, odjava je pun river i lep provod 7.7. I pa to bi bilo to sad. Šta smo se šalili, šalili, gde smo bili ozbiljni. Tako je, veliki pozdrav za sve, malo smo se šalili, lep dan danas, lepo smo raspoloženi, imamo i zašto da budemo. Da, u suštini, sve je naravno šala, Tamara definitivno jeste neko koga poštujem i neko ko pokazuje da se na estradi može biti i smerno i da se može napraviti lepe pesme i da se može imati nastup, a da se ne prave skandali i sad šalu na stranu, na tome je svaka čast.
završavamo ovu priču sada. Hvala ti na vremenu. Hvala ti na pozivu. Gostovanju. Mala pauza, vraćamo se u studiju. Je producent, pre svega pozorišnji, ali filmski, Bata Karačić. Još verujem u bajke sa srećnim krajem. Još verujem u jutra bela kao mleko. Još verujem da sreća ne stanuje daleko. A život treba kao zver i fali samo jedan tren. I ja da postanem plen. I zato kada padne mrak treba mi neko dobar jak. Da pored mene stalno ti. Kad mi u sobu uđe strah. Zvezde mogu da se skinu i da prava ljubav ne zna za daljinu. Još verujem da sreća samo hrabre prati i da je lepo uzimati, a još lepše dati. A život treba kao zver i fali samo jedan tren i ja da postanem plen. Da padne mrak.